Prestižna titula Novog Sada kao omladinske prestonice Evrope predstavljena je diplomatskom koru u Beogradu. Na svečanosti u kući kralja Petra I. zvanicama se obratio predsednik Skupštine grada Novog Sada Zdravko Jelušić. On je rekao da je ovo prilika da mladi ljudi u Srbiji pokažu i dokažu da su ravnopravni sa svojim vršnjacima u Evropi. Sigurno da sa ponosom mogu da kažem da je mladost Beograda mladost Novog Sada. Mladost Novog Sada je svetionik mladosti Evrope tokom cele 2019. godine, jer na ovaj način promovišemo sve one vrednosti koje jesu danas standardi evropske vrednosti pre svega, ali da kažemo i oni ljudski vrednosti, a to je da svi ljudi jesu jednaki i da će se tako graditi Evropa u budućnosti. Ovo je prilika da mladi ljudi iz celog sveta dođu u Novi Sad, dođu u Srbiju, uvere se u to da jednostavno mi sa ovih prostora pripadamo jedinstvenom evropskom prostoru i da će na ovaj način se mnogo lakše raditi u budućnosti na tome da se to i dokaže. Više od 75.000 mladih iz čitave Evrope i sveta učestvovalo je u programima Opensa tokom prošle godine. Ovo je bila prilika da se strancima predstave mogućnosti i planovi našeg grada. Možemo da ponudimo iskustva izvezane za omladinske politike, ali možemo i da naučimo od naših partnera iz Evrope i mladih iz drugih evropskih zemalja, pa ih ovom prilikom i pozivamo da dođu, da razgovaramo, da razmenimo ideje i da vidimo kako možemo da napredimo saradnju koju do sada bila odlična. U Opensu navode da su u 2018. realizovali više od 2000 aktivnosti sa partnerima iz čitave Evrope i sveta. Kažu da imaju cilj da u svoje programe uključe pola miliona mladih ljudi.